Šeti, treba se tim ljudima pomogne. Veli su u katastrofi, veliki zemljotres. Šta je, mislim, odakle ste krenuli to? Krenuli smo iz Niške banje, idemo do Niša i naš cilj je da ovom šetnjom na neki način ukažemo da se solidarišemo i da vrlo dobro razumemo i shvatamo naše prijatelje na dalekom istoku. Bar zbog toga što su svih ovih godina bili uz nas. Super. Hoćete vi sa nama u kolonu? Znate šta, nisam baš spreman za to u papu. Evo papučama, je li tako? Ali podržavate ovakvu priču. Obavezno. Odavde ste iz Brzog Broda? Da, odavde. Jesmo se mi tu umorili ili nismo? Jesmo! Lako! Kako? Nismo! Hoćete gledati na televiziju? Vi ćete na televiziji umorili, nismo se umorili? Jesmo! Pa to samo vas sve. Nismo! Ali dečaci nisu. Nismo na vidi. Kako ti se čini ova priča? Pa lepo su. Peco! Nisi umorio, Peco? Ne, ne vidi. A šta mi to danas radimo, Peco? Znaš ti to? Pa danas pešačimo za Japance. Odlično, hvala na pitanju. Danas smo uz Japanci, jel tako? Da, naravno. Jesu daleko, ali... Pa dobro, ali mi smo uz njih, nema veze, mi im pružamo moralnu podršku koliko god da su oni daleko fizički od nas, uvek su tu prisutni. Zato što ne zaboravljamo njihova dela, jesu naravno, nam pomagali. Naravno, nikad ne zaboravljamo to i zašto ne pomoći nekom ko je nama pomogao. Ko ste od vas najviše umorio? Niko. Mi smo odbore. Izviđači se nikada, jel da? Ne umaraju. Šta se najviše danas sviđa ovde? A? Pa ne. Šta se najviše dopalo? Priroda. Je li čista ova obala Niševe? Pa, ovde jeste. Delimično. Moglo bi da bude još čistije. Naravno. Izvijači nisu ništa bacali? Nisu. Sa nama na stazi su jahači iz konjičkog kluba Čegar. Mongolska rasa pre mali.
Nije Boni, znači. Znate li, dragi moje dame, šta je ovo, ova deca? Pa, solidarišu se za Japan. E, čuli ste? Da, i mi smo hteli da se solidarišu. Fenomenalno nešto. Kamo sreće da ima malo više toga. I rekreacija i jasna poruka. Apsolutno, rekreacija projedan, a još lepša ova poruka koju šaljemo svetu, posebno za naše dobre prijatelje Japance. Da li je moguće? Fića, u ovakvom stanju. Dobar dan, kako ste? Evo, perem malo auto. Tako. Vaš auto? Da, moj. Da li je moguće u ovakvom stanju da bude? Pa, moguće. Sve je moguće, znači. Iz koje godine je ova Fića? I 79. 79. Da. Radi odlično? Radi odlično, pali odlično, sve super. Ja za sada. U tim godinama ekstra. Zašto baš Fića? Pa, zato što volim taj auto jednostavno. Ne znam. Nemam pojma ja. Kako se njemu osjećate dok vozite? Super, ekstra. A ovaj dan je kao stvoren za jedno lagano umivanje, jel' tako? Da, da. Odavde si iz Niša? Da, da, iz Urlana sam baš. Vaše ime? Milan. Milane, bićete u jutarnjem programu. E, prija! Pa dobro, nije valjda samo leba. Prijetno. A ta crna kesa, čemu služi? A za da se baci džubre. Bravo, bravo, tako to rade izviđači. Šta ima novo? Evo ništa, kod vas šta ima novo? Novi dan, brate. Prijatno, prijatno. Da nije malo veliki taj sendvič za tebe? Nije, nije. To moj drugi, nije da mogu duga, on jede treći. On je još treća. Ko je to nama najviše gladan? Nisam ni drugo. Je to treći, ni večero, ni ručo, sendvič i Coca-Cola. Bravo. E, a kada se svoga ćemo, budemo televiziju na televiziju? Pa ne znam, možda i na televiziji budete. Dakle, izviđači brinu o životnoj sredini. Ja, došao CNN da me snima. Ja sam taj. Naravno da sledi nastavak ove priče, još mnogo što šta se dešavalo na putu do Niša od Režinskih bazena nadalje, ali jednostavno da ostavimo nešto i za drugi put, jer sada u mom studiju jedna veličanstvena slika, a nije bilo odavno ovako. Kad dece nisu besne, kuće nije tesna i ovaj studio može da primi 24 ljudi. Da, ovako izgledamo mi u celini. Dobro jutro i dobrodošli. Izviđački odred Josip Pančić, poletarci i planinke, 23 vas izviđača plus onaj četvrti izviđač domaćim programa. Dobro jutro, kako ste ovog jutra? Dobro jutro, hvala, veoma smo dobro. I nije bilo teško organizovati se? Nije, taman posla. I nama je najmanji problem ovako da napravimo ovu zelenu jutarnju sliku. Izviđački odred Josip Pančić na delu pokazao kako se sjajno zabavlja i nije bitan povod. Jeste bitan povod, ali više ono i rekreacija i zdrave navike i druženje. I jeste bitna ta poruka koja je poslata. Ovo je jedna od akcija i deo reportaža koju smo videli. Da, ovo je jedna od akcija republičkih. U pitanju je bio marš posvećen nastradalima u Japanu. Znači, solidarisali smo se sa ljudima Japana. Imali smo tu malu šetnju od 15 km i na kraju smo u centru grada napravili japansku zastavu i pravili smo origami. Ždralove smo pravili od papira
i nadam se da je to ostavilo utisak na građane Niša. Od samog početka, od samog onog školskog dvorišta do ulaska u autobus, do onih prepreka na putu, ako da, ste videli, na putu, do komunikacije sa građanima, jedna jako zdrava i jaka poruka koju ste poslali tokom čitavog marša i oni ljudi koji su vas pozdravljali, koji smo čuli u ovoj priči, kažem, nastavak sledi, drugi deo, to jesu zdrave navike i to jeste i ovog jutra treba bude najjača poruka ako želimo zdravu omladinu sa zdravim navikama. Šta piše ovde? Izviđač, zdrava navika, to je jasno. Jeste. E sad, intenzivirali se svoje aktivnosti, vi u izviđačkom odredu Josip Pančić, posebno od Vaskrsa? Da, naravno. Počelo je sve akcijom za poletarci i pčelice. U pitanju je akcija Vaskršnje jaje, tako smo obeležili praznike. Poletarci i pčelice, najmlađi članovi Saveza đaka Srbije, farbali su jaja i takmičili smo se i tako smo proveli praznik. I već ste rekli, veština maketara, pravili ste origami, da. Zatim... Pravili smo i igračke od materijala, znači reciklirali smo i pravili smo loptice i igračke za najmlađe članove odreda. Evo oni da su ih sami pravi. Ajde da čujemo najmlađe članove odreda. Zašto si ti izviđač? U stvari, pre toga da predstavim predvodnika Dušana Duleta Đorđevića i još jednog predvodnika sa gitarom Janka Živanovića. Može ono, da se oglasiš sa gitarom malo. I da jednu planinku vodiča Jovanu Kostić i nju da predstavimo, a sada, dečice, vaše imena ćemo onako da preskočimo sada, jer kako bismo počeli da se predstavljamo, taman do 10 sati dok traje. Znaju izviđači da sviraju i pevaju? Ajmo, Janko, da čujemo, može jedna pesma? Može. Ajmo prvo pesma, će postići u drugi. Ajdemo za Žiku stvari. Jedna pesma, ona se zove Žika Mika. Žika Mika, a može, kako da ne. Idemo, Janko. Sitni dečko Žika Mika došao je u jato, pita njega vođa jata šta bi hteo bato. Čuo ja sam lepešpet, video igara pet, poletarci od veselja, to je moja želja. Čuo ja sam lepešpet, video igara pet, poletarci od veselja, to je moja želja. Dobro druže vođa veli, a šta drugi kažu, poletarci povikaše da se oni slažu. Kamenaci te kuku, viknu vođa stari drug, a to Žika nije znao, pa je na nos pao. Nos mu posta crven jarko, ko da mu se ruga, pa pobeže Žika Mika daleko iz kruga. A za njime les lepe, potrča dečaka pet, maramicom nos mu vežu, pa ga čvrsto svežu. Razni jure ti su prošla, već je Žika starac, u krug trči ko bez duše, jer je poletarac. Smeška mu se prvi let, sad je njegov ceo svet, marama mu oko vrata, divne boje jata. Smeška mu se prvi let, sad je njegov ceo svet, marama mu oko vrata, divne boje jata. Hvala puno! E, baš mi se sviđa ova pesma. Zašto si ti izviđač? Pa, zato što... Šta? Zato što je dobro biti izviđač i tu je lepo, lepo se uči. I lepo se peva? Da. A ti zašto si izviđač? Meni se ovde sviđalo od prvog dana kad smo došli, zato što tu mi je bilo lepo, idemo na razna mesta i učimo o prirodi kroz igru. Smeš da spavaš u prirodi, u šatoru? Da. Stvarno? Da. E se svađate vi nekad? Ne. Ne? E se volite? Da. E si pozvao svoje drugare iz razreda da i oni budu izviđači? Da. I šta oni kažu? Bićemo? Evo da pitao malo i devojčice, moram malo glasnije da budu, jeste imamo ovaj mikrofon. Zašto ste curici izviđači? Planinki, jel tako? Da. Zašto?